očekivanja pred ovaj meč? Pa atmosfera je super u ekipi, polako se uigravamo, sklapamo kockice, evo tim kao što kažem se uigrava, za sada je sve super, još par nekih detalja da uklopimo i mislim da će biti to dobro stvar. A to ne mora ništa da znači što smo mi na papiru u prednosti, ipak dolaze kod nas, naša publika, tako da je prednost na našoj strani, imamo naše to navijače, sigurno neće biti svejedno, tako da ćemo dati maksimum i sve od nas da te boda ostanu kod nas. Iskreno ne gledamo, i bolje su te jače utakmice, jer tu se vidi koliko smo spremni, gde smo i šta možemo, tako da za sad gledamo ovu prvu utakmicu da dobijemo, a kad dobijemo tu utakmicu, ako dobijemo, vidjet ćemo da se dokažemo na tim boljim, kako kažem, načinima.